U emisiji Narod pita, koja se emitovala uživo na televiziji Pink, Miljana Kulić napravila je haos kada je ušla u sukob sa Lazarom Čolićem Zolom. Ona je počela da lomi inventar studija, pa uslovila produkciju da će napustiti emisiju ukoliko se Zola vrati pred kamere, jer ih je obezbeđenje razdvojilo. Kako je produkcija odobrila da se Zola vrati u emisiju, ona je nastavila da lomi, a onda je i napustila emisiju. Ono što je skandalozno pored njenog ponašanja i uslovljavanja produkcije je i ono što je usledilo u kolima kada je napustila Šimanovce. Naime, Miljana se oglasila na svom Instagram profilu, pa najavila povratak na televiziju Happy, a onda zapretila čelnicima Pink televizije. Gde počneš, tu i završiš, napisala je Kulićka na prvoj objavi, obraćajući se televiziji Happy, tagujući ih, a onda je usledila pretnja glavnom producentu Zadruge i Milici Mitrović.